Dobar dan, dragi prijatelji, posetioci kanala, mi ćemo baš dobro. Evo i danas se družimo, spremamo jedan lep ručak. Naime, danas ćemo spremati bleveno meso, ali na mediteranski način. Kako kaže na mediteranski, znači mislim tamo Grčku, Tursku, prilike kako se to u Grčkoj sprema. A to podrazumeva meso, može biti i neko drugo, ne samo mleveno, ali sa puno povrća i začinjeno sa tim egzotičnim začinim. Evo, za to će nam trebati, ja imam ovde pola kilograma mlešenog i juneće i svinjsko, može samo juneće, može samo svinjsko. I ovde, evo vidite, dosta povrća. Tikvica, plavi patlidžan, crvena paprika, luk crni, malo belog luka i to bi trebalo da bude to. Za preliv ćemo koristiti ovako jogurt, jaja i kukuruzna brašna. Od začina treba će nam naravno so, biber, bosiljak, origano ili majčina dušica umjesto bosiljka ili jedno i drugo kako već želite. Pa idemo da krenem da iseckamo ovo sve i da dinstamo luk i meso. Evo, dragi prijatelji, povrće smo isekli, evo ti tikvice, crvena paprika. Plavi patlidžan smo stavili na ubrus da se, i posolili ga da se malo ocedi. Crni luk, beli luk. Idemo da jedinstamo. Evo, luk smo malo prodinstali, dodajemo odmah meso. I to ćemo sad dinstati dok meso ne pobeli. Meso naravno posolite. I dinstite dok ne dobije onu boju, onda dodajemo povrću. Evo, pogledajte. Meso je dobilo ovu belu boju, sad dodajemo povrću. Idemo u redu. Papriku i tikvice. E, sad ćemo dodati i patlidžan. To će da ispusti vodu pa će se smanjiti, ovako deluje da ga ima mnogo, ali nije. Evo ovako, posle par minuta dinstanja ovog povrća, sad ćemo dodati paradajz, ali ja ću prvo dodati ovaj paradajz pelat, da ga iskoristim, pošto ga imam od ranije. Malo ću ga pomešati, naravno dodat ćemo sok od paradajza, odnosno ovaj pasirani paradajz. Nećemo mnogo, pošto ima ovoga. Prilike pola čaša. I sad ćemo pustiti da se to ovako dinsta. Sad ćemo to začiniti, dodat ćemo kašikicu bosiljka, kašikicu ruzmarin, ovo, pardon, origana. Posolit ćemo. Pobiberiti. To su začini koje sam ja izabrao. Možete, želite neke druge. Ali ovo je otprilike ono što se... Zato se zove na mediteranski način. E, sad dodajem dva čena belog luka. Nisam ga dodao ranije da ne bih zagoreo, a i zbog ukusa. Lepše je ovako. E, dok se ovo još dinsta, sad ću mi da pripremimo preliv. S čim ćemo ovo preliti i ide u rev. Da pravimo preliv. Tri jaja, jedno 200 ml, 250 jogurta. Idemo kukuruzno brašno, jedna kašika. To ćemo sada sve izmešati. Evo nas, sačekali smo jedno desetak minuta, napravili smo prelip. Ja sam probao, znači probajte da vidite da li treba nešto dodati. Ja sam sve uradio kako po mom ukusu, fantastično. Fantastičan ukus, ovo povrće, meso. Sad kad prelijem i stavim u revnu,
jedan izvanredan ručak. E, onaj prelip što sam pokazao od jaja, jogurta i kukuruznog brašna, prelivamo preko ovoga. Evo ga. Au! Pogledajte. Odlično. Ovo sad ide u revnu, ovako otkopljeno na 180 stepeni, jedno 30 minuta. Nema potrebe više. I onda to vadimo i jedemo. Pravo mediteransko jelo. Evo, dragi prijatelji, naše jelo je gotovo. Pogledajte. Izvanredno izgleda. Znači, mleveno meso na mediteranski način smo završili. E sad, možete da dodate sira malo preko ovoga, kačkavalja, nekog drugog, i da vratite u toplu ovaj revnu i peršuna. Ja ću dodati, nemam kačkavalja, ali evo ovako, dodat ću ovog feta sira malo od gore, samo ovako. I to će sada da se u revni malo rastopi i različi se. Ukus po ovim mirisima je čarob, verujte. E. I sad od gore peršuna. Evo. Pogledajte, znači sad ovako vratite u revnu jedno 15 minuta toplu da se rastopi i to je to. Puno pozdrava s kanala Mićin, baš dobro.